Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Dare, bolje te našla. Dobroveče, naravno, svim dragim gledalcima. Vidim da si nasmena, ne znam da li je uopšte potrebno pitati te kako si. E, pa ja sam dobro, sam iskreno. Šta da ti kažem, mislim, prolaze dani, ja se dobro osjećam. Naravno, nemam nikakvih iskreno problema ovde u kući, tako da komentarišem druge odnose s obzirom na to da svoj nemam i eto, dani prolaze, šta da ti kažeš? Ali vidiš, kažu ljudi, mislim, kažeš ti sad da nemaš problema, ali bi mnogi rekli, ali drugima praviš probleme i zadeš glavobolje. Moguće, moguće, da, to je negde u mojoj prirodi, zato što, znaš, ja sam ti negde samo po sebi hodajući problem. Zbog čega? Konkretno ovde u realitiju... Hodajuća nevolja. Jeste. Oni ne mogu da trpe moje komentare. Ja smatram da ja ovde radim negde svoj posao onako kako treba, iskomentarišem onako kako mislim i negde jedini njihov argument koji uopšte nema nikakav značaj jeste ljubomora, sujeta, šta drugo mogu ljudi da kažu kada pokušaju da odbrane sebe. A to je stvarno glupost jer ja, znači nisam ja neko ko ima lično mržnju, animozitet, nešto prema ovim ljudima. Samo negde komentarišem onako kako mislim da treba jer ja ne bih bila tu 6 godina da ne radim to kako treba, tako da eto. A da li si svesna da neki komentari koji s tvoje strane upućene Janjušu, Jan ili konkretno da pričamo o njima, imali se svađe ozbiljne ove nedelje, da mogu da se čitaju, uslovno rečeno, i da mnogima zaliče kao da negde dolaze iz tih osjećanja, možda ljubomore, zavisti, sujete ili čega već? Vidi, znaš kako, to verujem da su Janjuševe reči. Pošto on generalno tako cirkuliše kada priča, je, vidi ova ljubomorna, sujetna, mislim, budalaštine. Ja sam stvarno dokazala da ja prema tom čoveku nemam gram emocije i u zadruzi 5 i u zadruzi 6 i što se tiče spoljnog sveta. A njih dvoj dalje tvrde o nomad kad si mu ušla u krevet, da je on hteo da bi tu bilo čega već. Tu se ništa nije desilo. Mislim, sve što... Da je trebalo nešto se desiti, nešto bi se desilo. Ja sam slobodna devojka, nisam ja ušla ovde. Da, ali oni kažu da sam ja hteo, bilo bi. Pošto sam ja taj koji se pita i koji bira. Verovatno, verovatno. Mislim, svako tera priču na svoju vodenicu. Sećamo se kad sam ušla ovde, ljudi generalno imaju pamćenje kao ribice. Ali ja pamtim kao slon. I samo ću da ih podsjetim da kada sam ja ušla ovde u kuću, 13. novembra, kako je famozna ljubav bila otkačena kada sam se ja približila. Ja sam to samo uradila da im pokažem da mogu da hoću. Jednostavno ne želim. Nije mi u interesu da ove godine bilo šta napravim što se tiče ljubavnog života. Znači, nije sad poenta ja i moj ljubavni život. Emocije ne postoji. Suludo je da se pravdam oko nečega što je evidentno. Ali mi jako smeta to kada ja iskomentarišem. Počela je svađa oko toga što ona stvarno devojka nije normalna. U kojem smislu? U svakom. Znači, ona je neko ko je, po mom mišljenju, ozbiljan folirant. Ja sve onako gledam, voza Janjuša kao vola. Znači, nije... Znači, čega to vidiš? Vidim po tome da njoj, evo naprej, Darko, kada, ne znam, moram sjest, ako me pitaš o Asiminu, znaš, mislim, šta glumiš ti, ovde si prvi put, šta mi sad možemo svi da stojimo da ti ispuštujemo, ne, realno pričam, svi stojimo da ti ispuštujemo u tokom cijele emisije, ti ćeš kao da mi glumiš sad neku ribu, kao da sediš kao jadna je, žrtva pokušava da opere sebe, ona lično i pojedini ljudi iz Bele kuće, to je nemoguće. Znači, devojka je ono, deklarisani ološ, što se mene lično tiče. Što znači deklarisani ološ? Pa znači ono, ima pečat. Pokazala je svojim ponašanjima i kaže što sam ja ovdje loše uradila. Pa uradila si loš. Ti ako si šerijetski udata, ti opet radiš nemoralne stvari. Znaš, nisam ja neko ko je ovdje časni sud i neko ko odiše moralom, ali znaš kao Janjuš kaže ti si bila s ovim, ti si bila s onim u sezonama, pa ja ovdje živim 6 godina. Mislim, ovo je moja druga kuća, da se razumemo. Niti imam dete, niti imam muža, niti sam u smislu imala dečka pa ušla ovdje muža prevarila. Sve su to uradili oni. Mislim, Janjuš neko ko čovek, kažu ti, verbalno je stvarno slab. Ja razumem da je možda i zbog te situacije koja se dogodila negde polupan, ali, znaš, ono, nije polupan da vređa, izvinjam se, nije polupan da vređa, da izgovara gnusne laži zbog kojih će biti tužan. Obratila sam se Takiju i rekla sam da pokrene tužbu protiv onih stvari koje mi govori i Aneli kada je vređala Takija i Janjuš, Takija i Lea. Ove godine ću se stvarno pozabaviti tim jer nisam ušla nespremna, ali hoću da ti kažem da oni nemaju negde
kada iskomentarišem normalno, ja ne mogu da se... Janjuš je neko ko brani Anelu, potpuno normalno, oni su vezi. Ali ti kao muškarac od 40 godine, 38, ulaziš u svađu i raspravu između dve žene. Šta je to, 2:1, šta treba uskoči ovo i one. Znaš, mogu ja verbalno njih da počistim, nije to nikakav problem. Ali pazi, vi treba da se komentarišete i treba da suprotstavljate mišljenja. Ali, eto, mislim, pitanje i za tebe i za njih. Sad, pošto nemoguće i ne želim zapravo da sebe dovodim situaciju, da merim ko je rekao gore, ružnije stvari. Naravno, sve odvratno. Odvrte se svi stvari, pričala i ti, isto tako i oni. Da li može neki prećutni dogovor da se postigne da ne pominjemo decu, bolesti, prave ili lažne, postojeće ili nepostojeće, umrle, očeve, majke? Pa vidi, znaš kako, oni moraju da shvate jednu stvar. Janjuš, meni kada neko pomene Takija, na bilo koji način, mora da uzme obzir da ću mu pomenuti od najmlađeg do najstarijeg člana porodice, jer je Taki meni ceo moj svet. Razumeš me? Znači, kogod mene poznaje, zna odlično kako da ja, vidi, koliko god nekad mogu da budem i dobra i da pomognem nekom, mogu da budem najveće zlo na svetu. Ja sam takva. Sve svakom po zasluzi u životu. Ja sam prema njemu stvarno ispala čovek kad je njemu to bilo potrebno. Znači, nisam ispala smrad, nisam ispala neko ko iskoristio tu priliku. A si onda nekim daljim postupcima i rečima... Pobila to. Pobila to. Ne, ne smatram da sam pobila jer ja ne dozvoljavam, vruće mi, izvini, moram da se skinem. Slobodno se razumijem. Ne dozvoljavam da me bilo ko ugrožava na bilo koji način. Znači, ti sad, svi smo ti bili dobri. Bio ti dobar mali Uroš, glumio psa dva dana, ja bila dobra i ona pevačica. Znaš, svi smo bili negde tu uz njega kada se to desilo, gde sam ja kao neko ko je davno završio sa njim i on sa mnom taj ljubavni odnos. Prvenstveno onako ljudski, sa te neke strane, zarad tih starih dana i prvenstveno te empatije kao prema čoveku, ispali fer. I ti su, Aneli je tad mene najstrašnije vređala, da ljudi ne zaborave. Pominjala mi porodicu, onda i ja njoj, naravno, sve to tako išlo. I oni kada su se pomirili, Janjuš u početku pokušavao da izbalansira, međutim, ona je jako kvarna. Evo, videli smo sinoć na nominacijama. Ustala, iskomentarisala i kao kaže Jovani, hajde, napadaj me, napadaj me. Znači, ona je ta. Ljudi su je provalili. Janjuš kada je izašao, rekao da jednostavno narod ne podnosi, da ga svi pljuju, da nema šta mu ne pišu na Instagramu zbog nje. Znači, provalili su te ljudi da si ološ, da si folirant. I jako loš čovek. Znači, nemam šta ja tu da pričam da li će neko da shvati ovako ili onako. Ali to kao ona je ljubomora. Na koga, Darko, ja da budem ljubomora? Na šta? Mislim, vidi, ja sam toliko sigurna u sebe. Pa dobro, Aneli je lepo zgodna devojka. Kako da ne? Kako da ne? Masna ima 200 kilo, gojela se. Kako 200 kilo? Ma, Darko, daj, molim te, me zasmejaš. Mislim, vidi, ovde su nekad sedele mnogo zbiljnije ribe. Vidi, prvenstveno, ne radi se o tome. Ja nisam devojka koja ima kompleks. Nije Janjuš neko koga ja i dalje volim, pa da ja imam na šta da budem ljubomorna. Onda bi trebao da kaže i mi onaj šta da sam ljubomorna na njih. Anita i Anđelo da sam ljubomorna na njih. Kao što mi je Anita rekla da Anđelo nema lepo mišljenje o meni. Sećaš se? Da, u sredu, da. Pa da dečko nema lepo mišljenje o meni, ne bi rekao u studiju da bi delio krevet sa mnom i ne bi mi kupao palačinku na žurci. Možda je promenio mišljenje. Ma kako da ne. Mislim, nego ti ja to u trenutku ne mogu baš da ti poentiram, skrenu mi se misli, ali na sve ja imam odgovor. Razumeš me? Znači, ja ovde stvarno nikog ne gledam sa mržnjom, jednostavno komentarišem onako kako mislim. Smatram da su jako loši primeri ljudskih života, da negde ljudi se ponašaju kao tinejdžeri, kao ljudi koji su totalno ono... Znaš što je najveći problem u njihovom odnosu? Što imaju totalno odsustvo stida i srama. A ti kada to ne možeš u sebi, da te nečak u životu blam, on kao, ja, ne možeš me uvrediti. Kad sam rekla, kako ćeš sutra, kad kažu da se ne pominju deca, ja decu ne vređam. Ali ja ga pitam, kad te sutra ćerka koja ima 11 godina bude pitala tata, šta ti to radiš na televiziji sa tetom koja je rekla za moju mamu da je kurva? Šta ćeš ti da odgovoriš? On kaže, pa razmislit ću. Pa ne možeš da razmisliš jer ti stavljaš svoj životinski nagon kao prioritet, nešto što treba da ti bude, kako da objasnim, po strani kada ti je porodica u pitanju. Ne mogu ja da mislim o tuđoj deci. Šta mene briga za njihove porodice? Oni treba da vode računa. Razumeš me? Hoću ti kažem da, malo sam se zapričala. Zalavufala. Da, ali, znaš, negde stvarno su verbalno slabi kada sam ja u pitanju. Onda izmišljaju laži i gluposti. Mislim, generalno, to mene stvarno ne tangira. Ali moraju da očekuju Rafala ako već tako hoće.
Janjuš najavljuje da ukoliko sve bude kako treba, da će mu Aneli biti supruga, da će mu biti žena. Da li veruješ u to da će joj ženiti? Pa ne, stvarno me ne zanima. Mislim, nisam neko ko je baba Vanda. Mislim, vidi Zejna, jedino ko Zejna prorekne šta će biti. Ali, znaš kako, evo sad ću da ti budem surovo iskrena. Ja mislim da je Janjuš odlepio za Aneli. Ja da sam ljubomorna, ti ne bi ovo pričala ovako na način na koji ti pričam. Proti ste to rekla više puta. Pa normalno. Janjuš se zaljubio u Aneli. Generalno, jeste on neko ko je poprcljiv po prirodi, u smislu lak na ženi i ostale stvari. Ne može taj, kažem, životinski nagon da iskontroliše, ali Aneli je neko ko je sponzoruša, ko voli lovu, ko voli način života jako drugačiji nego što ga Janjuš vodi. Šta ću, volim životsku? Tako je. Znaš, ne može on to da isprati. Znaš, Janjuš ti je neko ko, da čovek pre svega nema vojsku, nema vozačku dozvolu, nema auto, nema svoju kuću i ima tamo u Prepolju gde žive njih četvoro, ali generalno čovek živi kod žene. Znači, Janjuš se nije oženio, Janjuš se udao. Razumeš me? Čim ti živiš kod žene, ti si se udao. I sad ja samo ne znam gde će. Aneli je neko ko voli pare, sponzoruša, uvek je jurila te lovatore, više nema Alibabe da daje lovicu i parice. Prema tome, ovaj, kako će njih dvoje, jedino ko žive od honorara, sad nisam baš sigurno da to može potraje večno. Sad, Aneli, da te slušam, možda bi rekla, pa ti tako pričaš zato što si ljubomorna, jer ja imam originale, a ti garderobu fake i onu sa Instagram. Kako da ne? Pa vidi, Darko, da ti kažem nešto. Prvo, ona, da se razumemo, vrti pet stvari u krug od kad je došla. Ne znam da li je to zato što se ugojila i izgleda kao krmača, ili zato što, mislim, ona, njena garderoba je presmešna. To što su neki potencirali to, kako bi ona napolju ispala kao skupa riba, da izvinete malo na... Moram da ovako surovije pričam da bi me razumele široke narodne mase, da ne koristim sa ne znam kakve reči. Znaš, oni su to naglašavali kao Balenciaga, Dark, Balenci, koja Balenciaga? Pa te pare što sam, vidi, oni moraju da znaju da ja ovde ne sedim 6 godina za klikere, da se razumemo. Ja sam neko ko se ovde nije 2 puta ponovio u istom. Razumeš me? Da, naravno da uzemo stvari za reklamu, naravno da odem u ranju i nebitno da ću da platim stvar 2000 eura ili 2000 eura. Plaćam ili jedno, dinara. Tako je, plaćam i jedno i drugo. Veruj mi da plaću mi, ali može mi se. Sama sam ih zaradila, negde sam samostalna devojka, pošto nisam neko ko je sponzoruša i kome trebaju frajeri da kupuju. A to što ona ima par tih cipelica, to vidi da ti kažem nešto, pa nema više Asmina. Veruj mi. Znaš, i onda sad mora tako da potencira te stvari zato što je iskompleksirana. Vidi, meni stvarno nikakav problem nije. Kažem ti, da li no, ja nisam devojka koja je puna tih, ja sve što sam u životu htjela da uradim na sebi, oni pričaju o mojim silikonima. Zamisli to, kao tvoja guza urađena ovo, ono. Ono što oni liče, ona se cijela iskrivila, glava joj je vidi kao tele. Ima naš ono kukulele, kukulele, ima glavu kao tele. A Janjušova deo je kukulelelele kuku, ima papke mesto ruku. Darko, izvini, molim te, morala sam to da otpevam. Mislim, vidi, znaš, jako je ružno udarati na fizički izgled, ali ako ćemo već da se teramo, daj da vam ja objasnim kako stoje stvari. Mislim, ne možeš ti, koji si, on, tako. Znam da ti ulepšam noć i ti meni isto, majke mi, kad te vidim, vera mi suncem obasije, iako je noć. Znaš, ne možeš ti mene da komentarišeš koji si ceo, ono, pirinčani čovek. Kakav? Pirinčani čovek. Razumeš me? Znači, ceo si pirinčani čovek, ona koja... I onda komentarišeš kao moj ime. Pa nekad ti je takav najlepši bio. Jeste, pa nekad sam ja njemu ovakva najlepša bila, pošto je sad problem. Sad su silikoni problem, pa nisu mi ih platili sponzori, nego sama sam... I čekaj, te pitan, nemamo više vremena. Šta se to zbilo? Pukla tikva, veliko prijateljstvo, ti i Jovana Cvijanović? Nešto ti je sumnjiva mutna. Sumnjiva, da. Nik nije to veliko prijateljstvo. Dobro, šalim se ja malo. Ne smatram ja ove ljude baš ono da kažem prijatelja, mislim, smešno priča, ali... Ali nešto vrda. Ne, daš o čemu se radi. Jovana je neiskrena. Znaš, kada je prijateljski odnos taj sa mnom, mislim, prijateljski, drugarski te odnos... A što te sad poslednjih dana negde videla? Pa videla sam otkad, vidi, Uroš je njoj počeo da se sviđa kada sam ja rekla da ima mušku energiju i da ovako dečko lepo izgleda. To ne znači da ja sigurno njega gledam na ljubavni način, mislim, Bože me sačuvaj. Ali, ovako nije loš dečko, kul, momak, tako je. E, onda odjednom počinje o njoj da se sviđa.
I sada kada su... Onda sad mi je Maja smetnja, a? Znaš, i on je dečko stvarno rekao više puta da se ja njemu sviđam, da jednostavno sam ja devojka s kojom bi on ušao. Da li je Jovana sada njemu utešna nagrada? Naravno da jeste. Čim ti dozvoliš sebi da imaš seksualni odnos sa nekim... Nije mogao da ima original pa uzeo repliku ili... Pa vidi, ne bi ja nju tako nazvala, ali čim ti dozvoljavaš da budeš opcija B i da te negde neko onako svrstava, daj šta daš, mislim, znaš, dovoljno, ne poštuješ dovoljno sebe. Nije sad on neko... Vidi, prošle godine sam i ja imala katastrofalne situacije, ali sam volela. Znaš, a on to je tek simpatiziranje, sviđanje i onda kao odiš ono u izolaciju. Ono mikro, početno. Tako i ti kao imaš seksualni odnos, znaš da mu se ja sviđam. Mislim, šta je to? Ne vidim tu neku iskrenu perspektivu i budućnost, iako nemam ništa protiv. Neka rade. A to degradiranje same sebe? Pa naravno da jeste. Mislim, nepoštovanje same sebe prvenstveno. I onda, znaš, ne možeš da se nosiš nekim komentarima. I to je to. Hvala Majo, čuli smo Maju, vraćamo stanak od tebe, a ja sam već načuo ko mi sledeći dolazi u Šišabar, bit će zanimljivo.